Marketinški magazin Tabu nagradio je priznanjem Snaga kreativnosti agencije koje su uradile najbolje marketinške kampanje u 2010. godini. Najviše priznanja dobila je marketinška agencija McCann Erickson. Najbolje su izabrali stručni žiri magazina Tabu i čitaoci. Šlager koji svi znaju, mladić koji je i po suncu i po kiši, merka, ne devojku iz pesme, već stan, ovaj reklamni spot za Raiffeisen banku i čitaoci i žiri proglasili su za najbolji. Osnivač i vlasnik McCann Erickson, agencije koja je osmislila spot, Srđan Šaper, rekao je da je marketing važna snaga Srbije, jer je najvažnije da se domaći proizvodi prodaju i u našoj zemlji i u inostranstvu. Dobili smo danas dosta nagrada, što mi je uvek veliko zadovoljstvo. Prvo zato što smo i ovako dobili mnogo nagrada u ovih 14 godina, koliko u inostranstvu, toliko i u Srbiji, a i zbog toga što to znači da je kreativnost u Srbiji na jednom dobrom nivou, naravno može biti mnogo veća, a mislim da jeste na dobrom nivou ne samo u marketingu, nego i u mnogim drugim oblastima i da je ona u stvari jedno od naših glavnih, kako da kažem, resursa za ono čime treba da izborimo svoje mesto u Evropi i u svetu. McCann Erickson dobio je i nagradu publike za najbolju oglasnu kampanju za novu bocu Love Fila Carlsberga i za najbolji slogan da je malo mlađe bilo bi mleko, osmišljen za mlekaru Šabac. U ovoj agenciji kažu da je put do dobre reklame dug. U našem je zadatku i našoj poslu da tragamo za istinom, za onom što je zajedničko i jednako svima nama, za onim što možemo da prepoznamo kao svoje, da ga usvojimo, da mu se nasmejemo, da nas iznenadi, da nas oraspoloži, da nas iznervira i isprovocira. U tim, prosto eto, te univerzalne ljudske istine najbolje govore uvek sa svima. Prema žiriju, najbolju seriju reklamnih poruka uradila je agencija Leo Burnett za Apatinsku pivaru za serijal Južna Afrika uživo. Najbolja oglasna kampanja prema žiriju bila je Raskamatite se za Raiffeisen banku agencije Draft SB. Najbolja neprofitna kampanja je Ujedinjeni protiv droge Ministarstva zdravlja koju je radila agencija SVA. Usmerena kreativnost nije umetnost, umetnosti radi, nego na osnovu tačno i precizno postavljenog projektnog zadatka davanje odgovora radi ostvarenja tog cilja. Posebnu nagradu Tabua dobio je Josef Ivan Lončar, jedan od pionira marketinga, osnivač Sveta marketinga i Tabu izdanja i pokretač profesionalnih marketinških manifestacija. Dajem vam reč, ovo mi je nameštaljka. Do ovog sekunda to nisam znao.